Za ženu. Ja. To si rekao. Pitao sam ovako za ženu. Nego, koliko sam te shvatio, tebi nije problem naći sebi ženu. Nije. Bilo oni da te ženi. Šta kažu? Naći ja sebi. Ne treba. Imao toga. To je bitno. Naći ja sebi. Negdje ako treba dobaciti, ako je izgorilo, uzgor još da bacaš drva, bacim ovaj kapak uzgor na nju, zemljom oko zatrpam, ona ozdo se puši ispod, puši ozdo žar do pola, bude ja zatrpam pola, onu polovicu ostaje, ona zgori, izgrnem onu prašinu što sam zagrno, izmaknem cigle, zagrnem je kompletnu i to je to do sutni dan ujutru do 8-9 sati na hladu. Kupim. Nedavno smo imali priliku upoznati Mirzeta zvanog Piđu iz sela Sitari. Međutim, on je jedan od majevičkih samaca koji ne želi da živi u društvu i u gužvi. On se izdvojio i živi u svojoj vikendici u mjestu Oparkovci, koja mu je prava oaza mira i tišine. Mirzeta smo imali, kao što rekao smo, priliku poznati kroz jednu urnebesnu vožnju gdje nam je pokazao majstorije svoga traktorstva, odnosno motokultivatora. Naravno, otkrili smo koliko je zapravo dobar majstor za kotliće i roštilje. Ali ono što vam danas želimo pokazati jeste koliko je zapravo Mirzet dobar i vrstan zanatlija za proizvodnju drvenog uglja. Starog, gotovo izumrlog zanata na ovim područjima. Vjerujte mi, kroz ovu priču smo se uvjerili dok smo snimali koliko je zapravo to poprilično prašnjav i težak posao. Ali nismo ni mi ostali tek tako sa strane. Zasukali smo rukave i pripomogli smo malo Mirzetu. U svakom slučaju, uživajte u nastavku ove priče. Koliko se dugo baviš ovim Mirzetom? Jednu godinu i po. Nijesam. Onako, bilo neka obuka, neka praksa gdje bi... Onako gledao kod jednoga baba, kako on pali, sa njim spavao. Gledao malo mu vuko drva sa frezom i... Oći jedne godine za početak mu rano. Oći započnijem. I... Tako. Ovo su radi... Ja. Dođe ovaj, jedan moj komšija. Dođe, pomogne mi, mrka ili škadi, pomogne mi složit, pokupit. Čuvao vaca Vangor. Kad god sam naviknuo, došao je. Ovaj, Hercegovac ismešao je na škadu. On, kad ne radi, dođe, pomogne mi pokupit, složit, da vuz drva i ode kući. Koje količine drvenog uglja sad je tu riječ? Koliko prilike bude unutra? A jedno, do 15 vreća. 15 vreća? Ja. Jedna vreća, koliko košta danas? Ovako, najviše jedno 10 maraka. Najviše? Ja. Da. A koja je procedura sad se napravi tih 15 vreća? Koliko dugo se unutra? Peče, kako se zove to? Jel peče? Peče se za jedno... 6 do 7,5 sata, zavisi kako je drvo. Ako je sitno drvo, peče se jedno 6,5 sata, ako je malo krupnije, jedno 7,5-8 sata. Znači, jedno dvije ture danas? Ne mere. Ne može, jel? Ne mere, ujutro je zapali, zagrni, pridvečer zagrni, zatvori je, pusti cigle. Znači 15 sreća na dan? Ja. Sutri dan povadi, ako moraš složi drugo, ako ne mereš odmori, pa opet. Presadi da dovuci drva i... To... Dalje. Jesu vama Mirzete ovo... Glavni prihod, jedini izvor novca? Glavni. Gdje malo to? Može. Samo. Da ja malo ovo... Da me je mogu da vrnat.
Ona slobodno može drva snimat, ona su... Gora. Kaži mu bajdo. Evo ja ti telefon. Ovo ovdje što vidi ova kamera, to je jedna kura, jel? Jes. To je dan posla. Jes. Pa jel idu vreće, kako idu, jel? Iđe, iđe. Potražen je veliko za tim čumurom. Evo ovako sad, možemo ovdje još malo pričati, uzmemo da se radi. Zemlja je velika. Jest. Znači nisi obrađen je krompir, ako se ne varam. Nije još okopan, treba roviti. Ali jest posijan? Jest, jest. To sve sam? Sam. Pa na dva mjeseca krompir. Sam kod Okadira gor krompir. Pa pošlio sa Ismetom i Jasmirom tu krompir. Četrne. Je li ovo ide šta za prodaju? Ne, ne ide. A prodat će ako bude viška. Ako bude viška, tu sam malo. Eto paprika, eto tam. Paradajza. Biće nešto, valjda. Valjda neće Tonja pobić sve. Ne bi trebalo, jel? Jo. A mi bih se smijem pitat, ja ovako malo škakljivo pitan. Znam i kako. Pitan. Kako ovako vrijedan čovjek? Sa ovako dobrom, lijepom zemljom. I evo, ne bih to reći loš život. Kako sam, ne ja ženi? Ma nađe se toga, ba ima žena pun svije. Znači. Zastavno ne ima. Zastavno ne ima. Ovo je to, nema ženi koja je volja s tobom raditi. Ne ima, ne ima. To me interesuje, kako dođe čovjek? Do toga. Nađe se to. Para. Nađe se. Nađe se, ja. Ma nađe. Sito. Nisi bio brat nikad? Jesam bio. A bio? Jedno, tri mjeseca i raskinuo brak i vidim, nema tog ništa. Nije išlo? Ma nema. Djece nemaš? Nema, nema. Freza, ona služi znači za kanče? Služi, ja. Za drva, za ugalj, za da. Komšijama ovako, ponješta da vuče. Moram priznati da nije bilo ove freze, teško bi došli do tebe ovo. Teško. No ono, teške bi. Ma moglo bi se doći. A bez vodiča? Ne bi moglo se doći. Ma navali, hajde. Ali evo, ima, lijepo je, moram priznati. Lijepo je, no, imam. Kako smo mi sad udaljeni od prvih sela, mjesta i... E, na, 2 km. 2 km, pa nije to daleko. 2 km, struju sam uveo tu, eno imao panela. Došlo, ja? Jo, jo. A, uveo si solarno? Jo. Znači, moderno. Jo. Moderno. Pa šta, koliko nudi, šta ti daje ovaj jedan panel? Svjetlo, jel? 200 W je jedan panel, svjetlo. Mogu puni zvučnik, telefon, brusilica, more gori, mješalac, more gori. Može malo, jel? Jo. Da. Znači solidno. Ja. Investicija. Ja. Ako malo pojačaš još koji panel, znači još više struje. Ma mogu ja, imam jedan panel za vrat. Mogu ja to pojačat. Sutra ja to mogu pojačat. Kako si došao do toga? Preporuka nečija ili si? Htio sam to ja. Pomagam ja. Vidite brat, nemoj ima panel, uzao sam ja. Ja hoću, rekao. I hoću i gotovo. Ja uzmem i s Osmanom odem na Srebrenik. Uzmem akumulator, gdje sam maraka, manje marku. Kad sam ja donio sve to, imam kablove uzo i sijalice i uzeo jedno grlo, jedan šalter viška i kad sam ja pogledao to, čovjek kad je došao ozo
Osrebenika. Ovdje ja gledam Vuko, sve znam da Vuko... Da Vuko ja mu na frezi taj alat. Ali vam ne mere vidite piđa. Što vidite slab panel? Jaj, sad kud ja uzem od njega akumulator. Kuti se već natrošak baš. 300 maraka, kud onaj 200 platio. Ja uzmem i... Vidite on, sad sam ja dobac onim usrebeniku. I to radi ili sam ovaj, jel? To prodaju u trgovini. Aha. Vidite, sad ću ja njega nazvat da vidim more za mijenu. Dobar je on, vidite, sa mnom. I da doplatimo. Aj, nazvao njega, vidite, more, ako nije korišten. Aj, dadnem ja njemu, tako, mojte, vidite, za jedno 10-15 dana doći, aj postavit to. Zove on mene, evo uzuo sam ja viće panel za mene, rekao imaš para, viće imam neke 71 marka. Razlike. Aj, nije, razlike ja trebam doplatit. I on uzme... Nije se pokaj. Doplati i ja kad je on došao postavim i sve upalimo. Radi sve, uzmem ondar i... Platim čovjeku, danemo na piće još. Evo ti na piće, hvala, zafaljuje se, bude imam još jedan dan ti jeftini akumulator, vidite kad gost jedniš, ja ću da uvusti samo spoji, mora čitaj uzeti, da imam jaču. Malo jaču. Znaš, to je zalija struje, no. Tako ja, da akumulator. Ja, da imaš vidite zaliju. Bezvijek. Ja. Kažeš, baviš jednu godinu. Ja. Šta te navelo ovo da počneš? Jaj, šta je. Bio sam prošle godine u Srbiji. Jaj, dvojica iz Humaca. Uzmemo, zove nas jedan. Aj, počeli smo sjeći drva taj. 7,5 dana, 8. dan. Po 500 evri. Uzmemo 7,5 dana, 500 evri. Kuća. 7,5 dana, posla je 500 evri. Ja, 500, on 500. To grmi 50 metara, ja osjećam drveta. Nalaga, oni izvitlaju. Ti si njima norme postavljao izgleda. Ma oni dol ruše, vuku sajlu, vitlaju meni na lager, a ja na lageru prasa, prasa. I sjećam po 50 metara. Ne vjeruju ljudi, ja ćete snimak, reko. Rekorde počeo. Snimak hoćete, reko. Snimak! Ako mi ne vjerujete. Tu je, moramo priznati još. Jo. Dobra je ova došla. Dobro. Odem tako jedno, tri ture. Zove ona sopje drugu godinu. Ono, naš pobjerija malo stalo i drvo. Uzmemo mi. Onda... Zove mene ovaj jedan, prošle godine, što je sa mnom išao, hajmo. Oći joj, reko. Hajmo, ako ćeš ti, reko, ići ću i joj. Ti neću ni joj, reko. I ovaj piđa plače, vidite, za tebo, ono je... Šuđo, cuđo. Sad ću mu, reko, ja. Gde mi kaže, izvini, prije što nastavimo. Sve ovo što ti skino, lopatno, sve to opet vraćaš kad budeš. Ja. To je ko izolacija, jel? Ja. Sve. Evo, ovo moram vidjeti da ne ide prašina. Vidim ja, to je maksimalno da bude čisto. Jo. Da ne ode... Dobro. Bude malo, ali to je sitro. Da. Pa će doći dijete. Neće ostati tuku da znači... Neće, te malo. Evo. Viš, to ide na opruk. Uhvatio si me nespremno, nisam znao kako ćeš to vratiti, baš sam nespreman bio. Vidiš, sad ću ja jednu... Ovo je dobro, na horu. Sad ću ja jednu žaku da nakupim.
da ti vidiš kako da se kupi. Ma ovo sam ja uradio i kopatilo i... Ti se napravio pravo utočište. Jo, i kopatilo ima sve i pločite. Mini kuća. Ma sve. Sve. Kažem, sebi ne treba ni selo ni kuć. Ma što će mi selo? Prijetio sam malo kako došli s traktorom. Šepaš malo to na jednu oku. Trne mi tabar. Trne? Ja. Pa jesi išao doktor me? Otkić mi. Otkić mi. Teža krat. Nije, jednom ja došao bio ovaj kodir, u mene abab i u mene brat. Ja ovdje, jednom, nisam se ovijem bavio. Bio je on čuvao ovom ovcima vikendca iz Zabrda. I rekao, noć ja jednu noć, drugu noć, nazvao on mene, dođe vam, sad će ti viče doći brat, da malo posjedimo. Aj rekao, nek dođi. Vidite da neće jednu pili, nazvao ono, ja nemoj ću kući sad će ovo. E, oni su pili. Nije, kakvi vrelo. Vidiš? Eš, komara. Ovo je lijepo. Prva klasa. Ma je. Panjevi pa se isuše tako. Ja. Ja ne vjerujem, sikirom se isjeća. Gdje ti malo odmati se, ne? Ti za pomoć imali? Ma kak? Nema potrebi. Zabrane! Drži o tu reču. Ovo još i ovo. Ma ja još jednu. Znači ti kad tovariš to se delim tovari. Eto, onaj dobro. Ova je vreća sad 15 maraka. Ja. Puna lako do četvrta. Puna, eto. Pa čekaj, mi čini mi se kad kupujemo, platiš onu malu, pa 10 maraka. 5, 6. Ona je slagana. Ja. Nema ovdje možda 10 kila. Ma nema, to je čumur pravi. 15 preća danas. 150 maraka. Na veliko. Ja. Naglasio si na veliko. To je kako ti se odjedno. Jo, jo. Ovako je ova večer. Marka dvije više, jel? Maja. Ali nije baš kura. Šta nije? Nije baš ti posao, jel? Nije, jel? Pepeo, prašina, zemlja. Ma šta ćeš? No, problema ako sa disanjem, sa... Ma, malo. Malo kad... Malo, eto. Gotovo. Evo ljudi, znači vreća, 15 marata. Jel, 10? 10. 10, ja, 15 vreća. Znači, 10 maraka. Malo sam se učadio, ali nema veze. Ugario, kad ću opraćemo ruku. Čađe, nego dar. Zato vrijedi ovaj posao. I ne može ovo svako. Ne mene. Treba da jaka volja, i ume. A jaka ruka. Kad čovjek prevrne ovu metalnu bure... Rekao, op ruk. Vidite, nisam se ni nadao. Nisam se nadao, da si makar upozorio, si rekao, hej, sad ću ovako, ma kako to bi... Ja sam ostao zatečen, sigurno su i gledali cijelo sad kad se vidio. Ovo je fantastično. Eto, je to. Mirzete, spremio se nam, kažeš, malo ručka, malo roštilja. Malo. I to ćemo malo da snimimo, jel' de? O snimim. Možemo? Može. I tamo ima i salata i sve domaće. Može, je domaći proizvod. Jo. Sve bašte. Jo. Ej sad za kraj. Da pitam, jedno pitanje. Šta? Pitao sam za ženu. Ja. To si rekao. Pitao sam ovako za ženu. Nego, koliko sam te shvatio, tebi nije problem naći sebi ženu. Nije. Nije problem. Znači nisi od onih samaca koji ne mogu sebi naći ženu. I ne letim za ženom. E, to me interesovalo. Ne letim, ne trčim. To me, Mirzete, interesovalo, znači, ne želiš. Nađi. Na ono, kad hoćeš, se... nećeš. A, znači, te nema, ono... Ja, ne volim ja nikog. Kako misliš, ne voliš nikog? Ne molim. Ne voliš nikog, jo, ej, ne čujem, izvini, ovdje malo nadmorski, ovdje visine, malo se... Znači, ne voliš nikoga. A vidim, evo, prijatelja, krug je širok, ma, prijatelja, dolazi redovno i posjećuju. Komšija, dođu ono, komšija. Pa šalaju se oni... Više put. Bilo oni da te ženi. Šta kažu?
naći ja sebi. Ne treba. Ima. Ima toga. Je bitno. Naći ja sebi. Svaka ti čast. Naći ja. Želim ti sve najbolje. I ja tebi. Malo smo sugaru, ićemo sad prati ruke. U svakom slučaju, evo nas, kako ti reče? Oparkovci. Oparkovci. Kod Čelić. Čelić, opši. Čelić, tako je. Oparkovci, pa do sljedeće priče. Vidimo se, narode. A ja i kolega ćemo opet u avanturu svinu povratku. Valja proći onaj put. Opet. Kako nakon nogom voziš čovječe? Pa gdje si ono... No. Ne može ruka potegnuti. More, ba, ali ja lakši nogom jebe. Aj, što će ja snagu, da, ima i noga. Ba. Noga, desna, noga, lijevo, kad sam i ono vidio. Rekao unikatna vožnja. Vidio sam ljude, motokultivator, vozio sam. Vozio sam motokultivator. Ma ja to vozim ko... Vidio, vozio sam. Ma ja to vozim ko biciklo, znam Osmar. Ja šta ja radim, znam, nek ti ispriča Osmar, pa ćeš čut. Jeste dugo prijatelji, Osmar? Jesu. On je kriv što smo došli. Jesmo. Nećemo dalje. Nije kriv, nećemo nije govorit kriv. Koji je Osman, puno je Osmana, jel'de? A znamo puno mi, imam Osmana, znamo mi koji je Osman. Jedan je Osman, jel'de? Jest. Dobar. Dobar. I kao komšća i kao... Jo, Boris, on mi je dobar. Da, ništa. Evo, mi ga znamo, ali Osman želi da ostane malo na neki način. Čekaj da ja vod jednu zapalim. Pošto je Osman rekao, devite, stolcu džabe sam mi donio. Da bi sa... Ma vidi on, bo. Negdje ako treba dobaciti, ako je izgorilo, ozgor još da nabacaš za rva, bacim ovaj kapak ozgor na nju, zemljom okolo zatrpa, ona ozdol se puši ispod, puši ozdol žar do pola, bude ja zatrpam pola, onu polovicu ostaje, ona zgori. Izgrnem onu prašinu što sam zagrnuo, izmaknem cigle, zagrnem je kompletnu i to je to do sutri dan ujutru do 8-9 sati na hladu. Kupim. Ja tu peše s motorki i braća mi, joj znaju me. Gdje je rekao Mrki ili Brada, ima jedan Brada. Viče, ne Brada ima Mrki. Ja je rekao treba je motorka, vičim, da Bog da. Gdje ga viči vam? Dođe mlati ga, šta mlatiš, pravi me, jel veliki par? Nije rekao veliki, me brane, rekao povak svijeća, nešta od toga. Upali ona, jao, počeo jaukat, viče, znam šta je, znam i on rekao. Pa nije popravio, dao napravi mi, a. Pomijenja, upali, evo je viče kosa. A šta veliš, ako je veći kvar, nema popravki? Neću popravio, ako je 600-700 maraka, ja neću to da popravljam, nema računa. Pa nije mi novu uzeti. Znao sad, kad toliki kvar, napraviš opet i sane zadan za dva. Gdje si bio, nisi niđi. Znači iskustvo. Nisi niđi bio, bo. Ja znam, brat je popravljao. Napravi je. Dane peže soja, ona stane za tri dana. Džabe je dao pare. Veliki kvar, sublina, radilica ode. Joj. Radilica kad ode, slobodno je opucao. Klip kad ode, ako sublina, ako ostane, onda more zamijen. A ovako, sublina. Klip. Ja razumiješ se. Klip ako ode moraš i njeko. Vraćamo se od Mirzeta Piđe,
ali pješci, kroz šumu, ne istim putem. Piđa nas je uputio, kaže, prođite šumom, uživat ćete u stazi i u prirodi. Mogu reći da nije pogriješio i nije slagao. Glavno, do sljedeće priče, vidimo se. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite izvan scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.